Učiteljice, vas kad vidim, da vam kažem, pravo, mene sunce me ogreje. Ja rekao, padne ti mrak na oči. Ne, tamam, ja kad vidim Geđu i Srbe, meni mi padne mrak na oči. Vas kad vidim, meni mi padne mislim, svetlost na tačka noć. Učiteljice, ja vas ne mogu, a da ne uporedim sa moju Šukriju. Razumete, učiteljice? Vi ste najljepše nešto. Geđo, vidi ga, vidi na šta liči, živ ti. Na šta liči? Ko na šta liči? Evo, kaži mu Hrvoje. Pa ne liči ni nešto. Pogledaj se, čovječe. Šta ima se gledam? Znam kako izgleda. Pa pogledaj se u zrcalo nekad. Što? Pa vi kako si, sav si nikakav podočnjaci, blijeci. Sav si... Ali to, znaš zašto ti je to? To ti je zato što ne koristiš minerale, vitamine, samo te čvarke jedeš, ne jedeš ni vitamine A, B, C, D, čvarci pa čvarci. Pa znaš zašto jedem čvarke, ludače jedem? Ajde, zašto? Zato što u čvarcima ima najviše vitamina Č. Bože... Vitamina Č. Ti će da me raniš. Prostak. Vitamina Č. Čo bre? Geđo, zamisli, 6 dana... Pa jesi li ti kršten? Ja? Jesam, Hrvoje, kršten sam, ali izgleda da se nije primilo. Jeste, valjda, Hrvoje, upravo je. On je toliki veliki vernik, ljudi. Toliki ovaj Geđa veliki vernik. On kad vidi onaj krst iznad apoteke, on se prekrsti 2 puta. Jeste, samo kad blinka crveno, kad je zeleno, jok. Tebi ti stalno u mozgu ti blinka crveno. Bljub, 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 bljub. Na rezervi, jeli? Tebi je kao šljivi mozak na rezervi. Nije, nego meni je mozak na šljivi. Samo cugam šljivu. Ošljivljen. Svaki spot mu isti, samo pare se razlikuju. Ne da ti da progovoriš, bre, ovaj Ajdevi. Nemaš progovori, pa to ti je čuo. Kaži, Fiki, brate moj. Proveo sam ove zadnje dane, ove godine, znaš, 6 dana vam ležao sam pored krave. 6 dana... Pored krave? I noći 6, jeste. Zato si neispavan, tako je, jeli? Čekao sam da se oteli. Čekao si da se oteli? Ona ništa. Nije se otela? 6 dana ležao pored nje. 6 dana. Pa znaš zašto krava se tvoja nije otelila tih 6 dana? Što, materi? Zato što si ti ležao pored nje, a ona mislila da se već otelila i onda... Ne leži više pored nje. Pa de tebi Fiko liči na tele? Pa ne liči kravi možda. Točno. Teljetina jedna. Imam još jedna hrvatska poslovica. Evo ga. Više mi liči on na nešto drugo, ne na kravu. Ajde, kaži, baš da čujem. Ako se ložiš na neku koja prelazi sa konja na magarca, onda se bar moraš potruditi da budeš magarac. Tako je. Pa zato ti, Hrvoje, ne treba da se trudiš uopšte. Još samo da naiđe jedna koja se loži na magarce i eto to. Ljudi, ja nešto da vam kažem. Majke ima, ja želim svima da bude ovako lepa nova godina kao nama. Ja želim svima da bude zaposlenje. Geđo. I ja želim isto. Želiš isto? Jest. Ali znate li vi koga zapošljavaju ove naše vlade širom regiona? Ne. Ne znaš? Nemam pojma. Znaš tu pesmicu, učiteljice, mogu li pesmicu šta ste poslali na takmičenje za Novu godinu Finska 99. Novogodišnja finska pesma. Ja to nisam čuo, nešto je bilo. Tačio će da me pošalje na Euroviziju sa pesmom. Mogu li da počnem? Ja sam čula, ajde. Allah je lep, vladin svet. Tamo kum, ovde zet. Tamo snaja, ovde prija, primila ih sve na vlasti partija. Tako je, bravo. Srećna Nova godina! Srećna Nova godina! I tebi, Hrvoje. Geđo, volim. Znaš šta sam ja čula? Šta ste čuli? Da ove godine će najviše Deda Mrazova biti u Srbiji. Ti čuo to? Nisam čuo, ja to znam. To inače sam u organizaciji... Što, brate mi, ne razumem. Valjda svakoj državi treba i Deda Mrazovi. Sad će vama vaš Brkica da objasni. On je u organizacioni odbor. Tako je, u organizacionom odboru. Znate zašto će biti u Srbiji najviše Deda Mrazova ove godine? Zato što su nam ovi iz Evropske unije
naredili, u stvari, oni su iz Evropske unije uveli sankcije Deda Mrazu. A znate zašto? Zato što je delio poklone ruskoj deci. Zato će u Srbiji da bude najviše Deda Mrazova, a inače mi smo iz Srbije udarili sankcije samo Kolindi Kitar Grabarović. U stvari nismo sankcije, nego polusankcije smo uveli celoj Grabarovićki. Na čega su sankcije uvedene? Pa ne šaljemo joj više čokoladno, samo joj šaljemo banane. One čokoladne banane, samo bananu joj šaljemo. Znači sankcije na čokoladu. Na čokoladu, tako je. Pustite, molim vas, vi te zaostale. Hoće da kaže da je ona polovnjača. Nije polovnjača, ona je riba i po, vi kolika je. Nije, jer meni doktor... Nemojte reagirati na ove prostakluke. Pa njihova premijerka, vaša premijerka, ta Brnabićka, nekad je možda bila mačka, a sad je mečka. Dobro, ja u to ne ulazim u te rasprave. Ne, bila je... Sa Brnabićkom baš me boli ovo. Bila je nekada ta Ana Brnabić mačka i po, a sad je mečka i po. Nego pusti mečke, pusti mečke, ne ulazimo u mečke. Geđo, jel imaš neki evrić da mi daš neki nešto? Joj, morat ću da ti otpevam odgovor. Nosi vetar, nosi lišće opalo, od plate mi ništa nije ostalo. Tu ti, bre, gledam se od mamine penzije, bre. Vala, stvarno, nekad je bilo bez starca nema udarca, sad bez starca nema džeparca. Da, znaš. Penzioneri, vala, srećta vam Nova godina. Nego jesi ti u apoteku da kupiš... Šta? Bakir je obećao, nešto se kontam sad, srećnu 2012. 2013. 2014. 2015. 2016. A kad skontam, znaš kad će nama biti bolje? Kad? Negdje 8624. godine. Mašao. Saberiš. Ma nek si ti živi i zdrav, moj fiko. Moj, vidiš, kad smo, ja da vam nešto ispričam. Malo sam se bio iznervirao, razumeš? Mnogo sam ja bio ružan. Ko ti kaže to? Ja kao mali sam bio mnogo ružan. Ljudi, ja sam toliko bio ružan. Da kad sam uđio čak u apoteku, moj geđo, uđem u apoteku i kažem onoj apotekarki, rekao, imate li gumice? Aha. I ona mi da gumice za teglje. Pa da imam i ja maler kad uđem u apoteku, znaš? Izgleda da sam, ne znam šta je, ostario, štali. Uđem u apoteku da kupim lek koji mi je doktor prepisao, stanem u red, dođem na red, kaže ova apotekarka, kaže, Brkice, izvolite, šta ste vi hteli? I ja ne mogu setim koji lek, rekao, dajte mi pakovanje higijenskih gumica, to jest ovih doma, pa bolje da misli da idem na seks nego da sam senilan, je. Kako se sjeti to? Setim se zato što smo mi Srbi jako inteligentni, razumeš? Brzo mislimo, za razliku od vas Hrvata. Vi ste spori. Srećna Nova godina. Slušaj, nešto da ti kažem. Ja tako kad sam otiđio, fiko, živi sve u apoteku. Ja kažem, doktor mi prepiše, ja kažem, razumeš šta pričam? Kaže, treba da uzmeš Viagru, ajde mi. Ja kažem, celu onu, kaže, vidi, svi ostali koji imaju problema treba da uzmu celu Viagru, a ti, ajde mi, mora da uzmeš pola. Pola? Pola. Ja kažem, zašto? Kaže, pa Šukrija, ti je polovnjača. A znaš zašto mi Srbi pijemo samo pola Viagre? Pa volimo da podjebavamo. Vratim mi utoku. Ajde, učiteljice, muzika! Srećna Nova godina! Ljudi, nešto sam razmišljao. Opet? Pa Nova godina, šta razmišljaš? Nešto sam mislio, kad bi se država branila ljepotom, Geđo bi bio državni izdajnik.
Ali, slušaj, Srećna ti Nova godina. slažem se, Ajde. slažem se. Daži Hrvoje ovamo, nemoj da smetaš. Nemoj da smetaš, vidi Fiko kako se ufatio za ovu mašnicu. Vidi, Gedža jes ružan, ali ja što sam bio ružan. Ti? Bio? Što bio? Kao mala beba, ljudi, ja sam bio toliko ružan da ja, kad sam se rodio, otac nije znao da li da puca u vazduh ili u krevet. Ajoj. Da li ti znaš, Gedža? Jel promašio? Očigledno. Da li ti znaš? Ja kad sam se rodio, dolazi doktor kod moga oca i smeta. Da. Uzima mene, ja ono mala beba još plaće. Jest. I kaže, i smete, mi smo učinili sve što smo mogli. Sve što je u našoj moći, ali on je preživeo. Žilava beba si bila. Vidi bre, čovjek. A vidi, ja kad već kažeš beba, ja kad sam se oženio, to veče, prvu bračnu noć sam spavao ko mala beba. Majke mi, svako 2 sata sam se budio i tražio sise. Sram te bilo, nešto. Šta je bre ovo? Sreća Radojka nije bila tu. Halo? O, lijepo Sava! Evo me dežuram. Šta? Kakav bioskop ja da ne bila ne mogu, nema kad ja to, Bože sačuvaj sad. Ne radi bioskop. Ne radi, šta da gledamo? Schwarzeneggera. Moći djale, bjež budale da letna. Ću da gledamo događaje, šta ću da ga gleda, ima 70 godina. Sljedeći film, kad bude snimio, neće se zvat Terminator, nego Termimator. Hajde. Srećna Nova godina! Evo ti čestitaju svi. Evo, Hajde. čestitaju. Sretno, lijepo Sava. Sad me podsjeti, ja imam veliki problem sa gledanjem filmova. Ne znam da li ste to ikad čuli u životu. Ja strašan problem imam. Sve ono piše plus, broj pa plus, broj pa plus. I ja ne mogu da gledam nikako ove 18 plus, 18 plus, 18 plus. To ne gledam uopšte. A što? Pa fali mi 8 centimetara. Pa ne znam da je da nađu, morat ću na buvljak da idem. Zato ja gledam 8+. To je za mene. Ja nešto da... ljudi, ja ne znam, ljudi, ja vama se divi, da vam kažem. Evo, pričate o filmovima. Znaš ti da ja nikad ne bi snimao te filmove? Nikad. Što? Evo, ja sam toliki baksus. Da. Ja kad bi snimio i porno film, ja bi igrao muža šta ide na posao. Srećna Nova godina, profesor! Dođe ona dvojica Molnera i kaže, vidi, ti, hajde na posao. Čuprija, hajde. Mora da čekamo. Hajde.